Regionalni centar za energetsku efikasnost Banat svečano je otvoren u Zrenjaninu. Ovom prilikom prezentovan je i kraći film o toku radova, a potom je organizovana i završna konferencija IPA projekta prekogranične saradnje Rumunija-Srbija, pametna i održiva potrošnja energije. Bili su prisutni i Jadranka Joksimović, ministarka za evropske integracije u vladi Srbije, njena ekscelencija Silvija Davidoju, ambasadorka Rumunije u Republici Srbiji, Nebojša Vojnović, pomoćnik pokrajinskog sekretara za energetiku, građevinarstvo i saobraćaj i Simo Salapura, gradonačelnik Zrenjanina, uz online obraćanje Anke Lolescu, izvršne direktorke regionalnog biroa za prekograničnu saradnju u Temišvaru i Frica Dominika Samuela, gradonačelnika Temišvara. Ispred Regionalnog centra za društveno-ekonomski razvoj Banat obratila se direktorka Irena Živković. Uvažavajući strateško opredeljenje naše države da se što efikasnije koriste fondovi Evropske unije, grad Zrenjanin i Regionalni centar za ekonomski razvoj Banat u saradnji sa partnerima iz Rumunije, gradom Temišvarom i klasterom održive energije Rumunije, Rosnic, evo uspešno je realizovao projekat koji naš grad i naš region stavlja među lidere u Srbiji u oblasti energetske efikasnosti i zaštite životne sredine. Projekat Pametna i održiva potrošnja energije realizovan je u okviru Interreg IPA programa prekogranične saradnje Rumunija-Srbija. Njegova ukupna vrednost je 852.000 evra. Realizacija projekta je započeta u junu 2019. godine, a evo danas sa ovom konferencijom projekat se završava. Kroz projekat je realizovan niz aktivnosti, svi predviđeni rezultati su ostvareni, svakako najznačajniji rezultat jeste ovaj objekat, pametna zgrada ispred koje stojimo i uspostavljen regionalni centar za energetsku efikasnost Banat. Takođe, kroz projekat smo imali niz aktivnosti snimanja, merenja na 60 objekata u gradu Zrenjaninu. Ova merenja su izvršena najsavremenijom opremom i dronom koji je takođe nabavljen kroz projekat. Imali smo veliki broj edukacije i treninga za različite ciljne grupe. Takođe, ogroman broj pilot akcija namenjenih merenju kvaliteta vazduha u javnim objektima, srednjim školama, kako u gradu Temišvaru, tako i u gradu Zrenjaninu. Naravno, svim ovim aktivnostima ono što smo postigli jeste da smo podigli svest građana o značaju uštede energije i značaju korišćenja obnovljivih izvora energije. Zgrada ispred koje se nalazimo ima oko 500 kvadrata, površina je oko 500 kvadrata. Izgrađena je od najsavremenijih materijala, korišćeni su najsavremeniji sistemi koji maksimalno štede energiju. Vrednost radova na ovom objektu je 400.000 evra. Novoosnovani regionalni centar za energetsku efikasnost Banat u narednom periodu radit će na mobilisanju postojećih i razvoju novih kapaciteta u oblasti energetske efikasnosti i zaštite životne sredine za naš grad i za ceo region. Moram da istaknem da projekti, osim što doprinose društveno-ekonomskom razvoju, takođe znače i stvaraju nekakvih novih prijateljstva na relaciji Rumunija-Srbija. Činjenica da je ministarka Joksimović danas po treći put sa nama u zadnjih nekoliko godina, a da svaki put razlog njenog dolaska uspešno realizovan projekat, dovoljno govori o posvećenosti našeg grada, našeg regiona, privlačenju sredstava iz Europske unije. Takođe dovoljno govori o činjenici koliku podršku imamo od Ministarstva za evropske integracije. Projekat koji danas promovišemo jeste jedna ideja koja se rodila u dugogodišnjoj saradnji sa našim partnerima iz Rumunije, koje sprovodi Regionalni centar za razvoj Banat, i na tome sam je veoma zahvalan i ovim putem ističem njihovu i agilnost, naravno i volju da se ovaj projekat privede kraju. Ideja energetske efikasne zgrade više nije samo ideja, ona je sada realnost i ovde građani mogu da se uvere koje su to prednosti korišćenja energetske efikasnosti ovim projektima, a Regionalni centar za energetsku efikasnost koji će biti smešten upravo u ovoj zgradi je jedinstveni centar u Srbiji gde će moći ljudi, verujem, da se sakupljaju i da dele ideje kada je u pitanju energetska efikasnost, a posebno imajući u vidu činjenicu da naša država stremi ka tome da podignemo nivo energetske efikasnosti u našoj državi, pa samim tim i u našem gradu. Želeo bih takođe ovom prilikom i da se zahvalim donatorima iz Evropske unije, našim partnerima, ambasadorki, ministarki koja nije ovde prvi put, i zahvali smo na podršci koji daje svim našim projektima, naravno i timu iz Regionalnog centra za razvoj Banat koji su agilni i u tom smislu grad Zrenjanin kao njihov partner davaće podršku i za naredne periode.
Podsjetiću samo da smo sa našim partnerima u prethodnih nekoliko godina realizovali više projekata, u pitanju rekonstrukcija hale Madison, zatim je u pitanju takođe ova energetski efikasna zgrada, u pitanju su i opremanje naših institucija za delovanje u vanrednim situacijama, a u toku je i realizacija projekta koje se tiče revitalizacije kanala BG. Mulțumesc foarte mult pentru invitație, sunt pentru prima oară aici la Zrenjanin. Meni je izuzetna čast da danas budem ovde prisutna u Zrenu. Ja sam po prvi put danas u Zrenu i raduje me posebno to što sam dobila priliku posle ovako kratkog vremena. Znači, ja sam od pre 6 nedelja preuzela funkciju ambasadora Rumunije u Srbiji, da prisustvujem na ovako velikom i značajnom događaju kao što je otvaranje ovog objekta. I mislim da će ovo samo biti u nekom dobrom znaku da danas prisustvujem na ovako jednom lepom događaju nakon preuzimanja ove moje funkcije i sve se nadam da će biti još takvih lepih događaja i da ćemo moći zajedno da prisustvujemo na značajnim skupovima kroz buduće projekte koje ćemo zajedno realizovati i u budućim godinama i zajedno završavati. I smatram da je ovaj događaj od izuzetne značajnosti zato što je u pitanju jedna zgrada koja je znak jedne budućnosti u svakom i u tehničkom i u ljudskom pogledu. Mogu samo da kažem da je ovaj objekat izgrađen po najvišim i najnovim evropskim standardima i svaki grad u Evropi može samo da bude ponosan da ima ovako jedan centar za energetsku efikasnost. Znači, još jednom, mene to posebno raduje da sam danas ovde i nadam se da ću imati još prilike da posetim ovu regiju i da budem u vašem gradu gost. Sam taj u regiju i kretko sam aj vinom vizita da maj multe orde ako najinta. Mislim da je ovo jedan važan i dobar projekat i naravno tu su, ja sam iskoristila priliku jer je nedavno, prošle nedelje, ambasadorka Rumunije došla kod mene u prvu zvaničnu posetu i ja sam odmah je pozvala da imamo ovako jedan dobar događaj i time promovišemo i dobru susedsku saradnju i međugraničnu saradnju i prekograničnu saradnju i zaista hoću prvo da čestitam i Zrenjaninu i naravno Regionalnoj razvojnoj agenciji koja čini mi se već dugo sprovodi dobre projekte. Ja sam oko toga vrlo rigorozna jer moje ministarstvo upravlja ovim projektima u smislu programiranja projekata. Dakle, uvek se trudim da kada radimo programiranje za prekograničnu saradnju unesemo ono što su zaista nove teme i što će zaista osetiti na lokalu svaki građanin, a nova tema i Evropske unije, i Srbije, i celog regiona jeste zelena agenda, jeste zeleni dogovor, klimatske promene, energetska efikasnost i to je ono što će biti zaista tema u idućim decenijama, gde će se velika sredstva odvajati, dakle, izdvajati i iz Evropske unije za Evropsku uniju, iz Evropske unije i za Zapadni Balkan, a i mi iz budžeta kroz naš nacionalni plan Srbija, investicioni plan Srbija 2025, zaista smo počeli da sprovodimo brojne projekte od postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda, dakle, raznih, dakle, separacije primarne otpada, bukvalno svega onoga što su, naravno i domen energetske efikasnosti, svega onoga što možemo da stavimo u taj sektor zelenih programa, zelenih projekata i zaista mislim da je, pored onoga što je krajnji cilj, a to jeste ona formula, podsjetiću vas, 20-20-20, šta znači ta formula? 20% koje je definisala Evropska unija, 20% smanjiti ugljen dioksid kroz proizvodnju i ukupan način proizvodnje postojeće, 20% povećati udeo, dakle, obnovljivih izvora energije i 20% povećati energetsku efikasnost. E, upravo to ima za cilj, između ostalog, i ovaj projekat i ova zgrada i mi time pokazujemo da zaista pratimo sve ono što su novi izvori ekonomskog rasta u Evropi. Kad kažem novi izvori ekonomskog rasta, to znači da će zelena agenda i ova tranzicija i prelazak na nove oblike proizvodnje i potrošnje, naravno u prvom trenutku izazvati i izaziva neku vrstu možda podozrenja, da li to znači gubitak poslova, da li to znači neku... Međutim, ne. To je tranzicija koja će doneti nove vrste poslova, ali traži i nova znanja, novi pristup, a mislim da je u tome najznačajnije da građani
dakle, građani koji imaju korist od ovoga postanu i svesni koliko je ovo i šansa za svakoga, a ne samo naravno ono što svi želimo, da nam i životna sredina bude čistija, da udišemo bolji vazduh. To su teme kojima se ljudi bave, posebno sada kada je pandemija pokazala koliko smo svi ranjivi, ali i koliko naše društvo treba da bude otporno i jeste pokazalo da je među otpornijima u Evropi. Ja sam inače sad već na neki način napravila neku neformalnu podgrupu u vladi, takozvanu 3E grupu, evropske integracije, energetika i ekologija, jer su to zapravo teme koje će biti važne i za naš proces evropskih integracija, ali još važnije od toga za naše građane i za ono što nas treba da učini da ne budemo gubitnici promena, nego da budemo dobitnici ove velike promene koja se dešava i u Evropi i u svetu, i mislim da je Srbija na vreme ušla u ovu maticu, da kažem, promena. Što se tiče samog projekta prekogranične saradnje, još samo nekoliko reči. Mi sa Rumunijom već dugo, preko 10-12 godine, imamo, dakle, te projekte prekogranične saradnje. Srbija inače učestvuje u 7 programa sa Mađarskom, Bugarskom, Rumunijom, Hrvatskom, Severnom Makedonijom, Bosnom i Hercegovinom i Crnom Gorom, i moram da kažem da je sa Rumunijom jedan od najboljih programa, gde su uglavnom zaista dobro urađeni projekti, vrlo pripremljeni, zato je, kao što je Irena rekla, zato uvek i dođem, jer nećemo da podržavamo loše projekte, nego one koji su zaista urađeni onako kako treba i kako pravila nalažu. I mislim da ćemo i u ovoj novoj perspektivi koju programiramo 2021-2027 za novi poziv, dakle, prekograničnih projekata, uvrstili smo zelenu agendu, ili da kažemo te teme životne sredine i projekte, u sve programe koje programiramo. I u tom smislu ovo neka bude sada jedan inicijalan dobar projekat koji će povući nogu, da kažem, za sve ove druge, dakle, i opštine, kako u Banatu, ali i širom Vojvodine, širom Srbije, za sve koji učestvuju u različitim programima, da se upravo iskoristi novac koji će biti u velikoj meri na raspolaganju, što iz sredstava Evropske unije, što, kažem, iz budžeta, iz povoljnih takođe kredita. Da ne govorim da su moje koleginice Mihajlović i Vujović najavile već i pomoć u subvencionisanju, dakle, građanima preko Uprave za energetsku efikasnost, za, dakle, prelazak na, da kažem, na energetski efikasne, da kažem, obnavljanja čak i da kažem, privatnih kuća i domova, jel tako, u smislu energetske efikasnosti, a i koleginica Vujović najavila subvencije za prelazak sa ono kotlarnica na neke, zaista, čini mi se, zelenije modele i grejanja, a sve to će dovesti do onoga što želimo, i čistija životna sredina i smanjenje troškova i, naravno, ulazak u, da kažem, tu maticu promena i učenje o novim načinima proizvodnje i potrošnje. Prema tome, ja zaista smatram da je ovo odličan projekat i volila bih da i građani Zrenjanina i šire od Zrenjanina dođu ovde. Razumela sam da će biti ovde jedna demo soba, takozvana, gde će biti prezentovani svi različiti vidovi i tehnološki pristupi u energetskoj efikasnosti. Ova zgrada ima jedan deo 20%, baš u ovoj formuli 20-20-20, gde ima i kosi krov sa solarnim panelima, što je takođe vrlo značajno da i to građani prosto vide i da u budućnosti razmišljaju u tom pravcu. Svečanost je organizovana u prostorijama novoizgrađenog objekta Regionalnog centra za energetsku efikasnost Banat, pametna zgrada.